Ovaj most ovde su gradili sami meštani pre verovatno više od 100 godina. Do letos možda je poneko imao hrabrosti da pređe ovaj most, ali sada kao što i sami vidite u potpunosti je propao. Meštanima je važan jer su ovde, kažu, kratili put, ali i turistima jer je bio najkraća pešačka veza između dva najvažnija lokaliteta ovog kraja, Feliks Romulijane i Gamzigradske banje, godinama nebezbedan i bez ozbiljne rekonstrukcije. Dovodili smo znači hidroinženjere, građevinske inženjere, statičare, ali svi su ljudi rekli da je ovaj most maltene nemoguće renovirati zato što nema dozvola i nije statički stabilan. I ovaj most u Borovcu građen je bez dozvole. Gradili su ga pre više decenija i više puta prepravljali sami meštani. Iako odavno nije bezbedan, neki ga još koriste. Prelaze da bi u mali izvor išli do prodavnicu. Tu i komasacija, kome je bliže komasacija nego da idu okolo, oni tu prolaze. Iako su nadležni jasno obeležili da ovaj most nije bezbedan za korišćenje, meštani se često malo obaziru na to. Ja ga koristim, znajući da znam da plivam i zbog toga koristim. Da ne znam da plivam, ne bi smela da ga koristim, jer par ljudi je tu upadalo i maltene jedva ostalo živo. Ali sada stoji jasno upozorenje da nije bezbedan. Pa jeste, ali bez obzira nama je tu prečica. Meni je prečica do autobusa ovdje, a ne da idem dole do sela. Ove letvice što stavlju ispod traku, što stavlju, pa koja istruli padne u timok, oni opet stave letvicu i opet si prolaze. Ministarstvo građevinarstva dalo je nalog lokalnim samoupravama da svi viseći mostovi u ovakvom stanju budu srušeni. Kada će to biti urađeno u Zaječarskoj opštini, nismo dobili odgovor nadležnih, kao ni da li su i kako do sada ti mostovi održavani i kontrolisani. U izveštaju Državne revizorske institucije stoji da u periodu od 2020. do 2022. nije bilo nadzora gradske građevinske inspekcije, ali ni republičke nad radom lokalnih građevinskih inspektora. Profesor Građevinskog fakulteta u penziji Predrag Blagojević kaže da ovakvi mostovi građeni bez dozvola, mimo propisa i poštovanja struke, nikada i nisu u potpunosti bili bezbedni, posebno jer se njima nije adekvatno upravljalo, iako je i to zakonski regulisano. Da postoji kontrolni pregled, postoji redovni pregled, glavni i vanredni. I svaka jedinica lokalne samouprave mora da imenuje instituciju koja će time da se bavi. Mostovi su ti o kojima mi sad pričamo, stari od 50 do 60, ima ih i 70 godina, ali i u to vreme je postojala regulativa koja je definisala i tačno se znalo ko šta treba da radi. Međutim, verovatno su te jedinice lokalne samouprave zapostavile taj deo posla, to nije održavano godinama. Blagović dodaje da jedan kontrolni pregled koji se radi dva puta godišnje ili redovni na dve godine koštaju 0,01% od cene konstrukcije. Mala cena u odnosu na ljudske živote i bezbednost onih koji na sopstvenu odgovornost prelaze i preko ovakvih mostova. Ljiljana Pavlović, Euronews.